Ćao, ćao ljudi, Triki ovdje. Našto sam promukao. Možeš sad. Ćao, ćao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. Evo, konačno sam se vratio sa mora i naspavao. Bio je to baš dug put. Nije toliko dug, ajde, zato što znam da se kaže u povratku se kao lakše podnosi put, pa kao trebalo nam je manje. U stvari, stigli smo isto za 17 sati i... Spavao sam sve do sada, a evo sad je upravo 3:30, tako da otečen sam ko da su me bumbari zajedeli. Ali no nebitno, bacamo se mi na jedan interesantan video gdje je profesor igrao sa svojim fanovima iz Njemačke. Imao je tamo neko okupljanje povodom nečega, ne znam ni ja. Doneli su mu tamo neki montažni koš i... Odigrao je par basketa sa fanovima, tako da mogu vam reći da je klip veoma interesantan jer sam video nešto malo, tako da ajde zajedno da pogledamo ovo do kraja i da prokomentarišemo. Pa da krenemo. Opa, evo ga, krenuo je. Da, vidi se ovo kao da je neki tržni centar. Ili šta već. Opa, opa, ode, prvo pa muško što bi se reklo, odma ankle breaker. Ko pijem? Pa Nemac kad se napije piva, to sve, samo što ovo Kinez neki, da, nebitno. E, ovo profesor, skidam kapu za ovo table. Taj alley-oop što bi se rekao, alley-oop shoot. To ću vam snimiti u školi basketa, tako da ne brinu se. Evo, Jana Švapkinja. Lepi ljudi, nema šta. Nemac. Opa. Behind the back. Baseline. Evo ga, mladi basketbalija. Opa, i ode, ode ispadne iz kadra. Nećeš li... E, ovdje sam bio očekivao da će da da koš. Pošto je headache. Evo ga, da, ništa, neću da komentariš više. Opa, Burazeru, pa gdje je lopta? Op! Šta čovjek radi? Evo, ovaj se uzbiljio. Opa, Jalić izgleda ostati bez globova. Sreće, pa nije. Sad možda ide na pivo. Opa, on nije, ne može, evo ga i dalje igra odbro. Uf. Uf. Uuu! Ko da ga je neko ispucao, tako je pao. Sa penala. Sa penal tačke. Opa. A broj se baš vidi da... Ne trenira košarku s obzirom na odbranu ovu. Nonšalantno. A pogledajte ovog iznogu da. Gaj ga kakav je, ko s Marsa da je pao. Ovo je pravi Nemac. Ko da se nije pravo 10 godina, tako je. Gaj ga, džanki. Kakav ludak. Što ima i Šeširić u mašnicu, šta je to već? Ne mogu da provalim. Čudi me kako nema neke Kanadjanke. Mislim sam prvo da su Kanadjanke ove. Patike, cipele, šta god. Opa. Koliko to jednostavno izgleda kad fest radi. Pogledajte li ovo. Opa, ode, ode, brat! Ne zna se gdje je pošao, ali se ipak vratio. Lesi se vraća kući! U, ovo je neki ponosan otac, garant je trenirao košarku kao mali, ali ne može proti profesora. Ali svakom u časti, zašao je na crtu. Treba pristati da čuvaš profesora, nije to ovako. Opa, evo, za malo da mu uzme loptu! Pogledajte vi ovo. Sreće pa profesor ima šut dobar, tako da može da izvuče baš te neke teške momente kao ovaj alley-oop šut, kako se li zove, ne znam da li ima naziv za to. Evo ga i frequent flyer, tako da došao mu je u pomoć da zakucava. Fes, vrati kačke čoveku, brate, moguće da si mu ukrao. Opa, sad si igra 3-3. Ili ipak 3-1. Od, bravo. 3-1 ipak. Nećeš valjda opet. Uuu, evo ga, alley-oop. Alley-oop, alley-oopa. Uff. Kako to jednostavno izgleda. Evo, zakucavanje, u zakucavanje. Ljudi, ja se nadam da ste uživali u ovom klipu gdje je profesor eto napravio okupljanje povodom nečega u Njemačkoj. Ne znam tačno u kom gradu, ne piše, no nebitno, uglavnom, bio ovo baš jak okršaj sa švabama.
Tako da, ako vam se sviđa ovaj video i ako želite nešto slično da ja napravim, obavezno like, share, subscribe, još ću vidjeti gdje će biti prvo kupljanje, to je mnogo, mnogo bitno i kada će biti, tako da planiram, samo da vam kažem, a vi obavezno lajkujte, shareujte i subscribeujte i vidimo se u nekom drugom klipu. Ćao drugari, pozdrav!